Od oktobra mjeseca u tehničkoj školi startovaće sa radom školica sporta. Ovaj projekat koji su osmislili stručni saradnici škole namenjeni su pre svega deci od predškolskog uzrasta pa do mlađeg školskog, a za realizaciju će se koristiti ne samo potencijali škole, već i mnoge gradske površine. Povećanjem fizičke aktivnosti kod dece stvaraju se uslovi za njihov pravilan razvoj i to sve kroz sportsku aktivnost koju deca sama odaberu. To je jedan projekat koji smo došli zajedničku ideju direktor škole i ja, prosto vidjeli smo da imamo resurse koje bi mogli da se iskoriste za tako nešto. Pored bazena koje tehnička škola ima, posjedujemo i velike školsko dvorište, kao što vidite, sa brojnim terenima i naravno fizikulturnu salu. Tako da smo došli na ideju da bi to bila jako dobra stvar da se pokrene nešto kao što je školica sporta, gde bi se pored bazena koje bi bilo u obaveznom programu dva puta sedmično nastava odvijala i u sali i na polju, u zavisnosti od vremena kakvim raspolažemo. Pored toga bi radili naravno i po gradu, jer to je kad kažete školica sporta, znači podrazumeva se sve moguće aktivnosti u sali i van sale, tako da bi se tu organizovali različiti izleti, vožnje bicikla, vožnje rolera, zavisnosti od toga što deca posjeduju, šetnje različite, da se kompletan grad iskoristi kao dobar resurs za fizičko vaspitanje, odnosno za fizičku aktivnost. Dosadašnje istraživanja su pokazala da školska populacija kod nas ima smanjenu fizičku aktivnost, što dovodi do gojaznosti i nepravilnog razvoja. Postojanjem ovakvih školica moglo bi se uticati na pravilan psihofizički razvoj dece predškolskog i školskog uzrasta. Nikakve posebne predispozicije nisu predviđene, a da bi neko dete bilo uključeno u školicu sporta, potrebna je samo želja i dobro raspoloženje. Mogu da se jave da li putem škole, da li sekretaru da se javi koji će opet da posledi ka meni. Znači, uglavnom, ja sam realizator tog programa, tako da se mogu meni javiti u svaki dobar dan na bazenu. Ja sam svaki dan tamo, mogu doći da spitati se kako, šta i gde mogu da se prijave. Dovoljno je da dete ima želju da se bavi fizičkom aktivnošću bilo kakvom, zato što će tu biti pored bazena, kažem, koji će biti baza celog tog programa, radit će se sve moguće aktivnosti koje nam sala i naši materijalni uslovi dozvoljavaju. Tako da će biti apsolutno sve i po želji čak i dece. Znači, moćemo se konsultujemo sa decom šta žele da rade u nekom trenutku, šta im je interesantno, da se dogovorimo i da radimo, znači, apsolutno sve što iziskuje da se deca pokreću, da ne budu statična, ne sede, da ne bude samo kompjuter i sve ostalo, nego apsolutno sve što im pade na pamet moći da se rade, zajedno naravno sa mnom u dogovoru moćemo da organizujemo sve aktivnosti, sala, bazen, napolje, šetnje, parkovi, znači apsolutno kompletno Valjevo će da se koristi za takvu neku aktivnost. Program startuje u oktobru i dva puta nedeljno deca će koristiti bazen u večernjim terminima, dok će treći termin biti na sportskom terenu škole ili negde u gradu. Od 1. oktobra krećemo prvo sa bazenom, znači pošto se dva puta će se biti na bazenu, to će biti ponedeljak i sreda termini u večernjim časovima, to da napomenem zbog lakše organizacije roditelja, a jedan dan će se odvojiti za ili salu ili ćemo još uvek iskoristiti lepo vreme pa ćemo ići napolje ili ići u šetnje ili ćemo ići napolje koristiti ovaj teren koji imamo, tako da u oktobru mesecu u zavisnosti od vremena ćemo i korigovati program rade školice sporta. Mesečna članarina biće 2.500 dinara za tri termina nedeljno u trajanju od po sat vremena.